Još jedan Minecraft klip. Igrat ćemo sada Minecraft Pocket Edition, koji svaki puta. Survival u dvoje. Pa, evo, evo ga. Idemo. Ajde. Ok. Di si? Evo iza tebe. Ne vidim te. Daj, ajde, kreni. Znači, za prvi dan moramo, drva, napraviti krevet i neku malu kućicu, samo koliko ja vidim ovdje nema baš puno drveta. Idemo špilja neka. Da, uključim zombije. Tako. Idemo. Špilja. Nije loša. Kad bi našli drveta. Daj, ostani ti tu i ja idem po drveta tamo. Ok. Ovca. Da je sad ubijem ili da čekam škare, ne znam. A pričekat ću. Koliko ja vidim ovdje je sve šuplje ispod. Nema veze. Ajde. Ok, 2 drveta, moramo malo više. Dobro. Znači, za prvi dan trebamo imati krevet. Znači, moramo ovce ubijat. U stvari, da ćemo ih šišat, dobit ćemo više une. Vidio sam tamo željezo u one špilji, pa mislim to iskopat. Eto. Dosta sam vremena igrao survival, pa onda, eto. Ajde. 10 komada. Dobro, mogu i do toga. Dobro. Tu je, evo ga. 13 komada. Evo ga. Dio ona špilja sad, treba da se ocet tamo. Ti je špilja. Ti je špilja sad. Iskupio sam špilja, ali mislim da je ovdje. Evo je. Da, to je ta. Ovdje je željezo, koliko sam vidio ovdje. Pazi, tu je pauk negdje. Idemo tako. Crafting table. Štapići. Idemo napraviti kramp. Drži. Kopaj kamen. Ja ću da nešto iskopam. Mislim da nam je ovo dovoljno za kramp. Idemo sada željezo. Dobro, ima ga dosta. Još jedna špilja ispod. Koliko ja vidim tu nema ništa. Dobro, željezo, da. Napravi pesnicu da mogu ispeći onda ovo željezo. Ok, ja imam 16 drveta. Dobro. Jesam. Zombi. Ajde, evo ga. Ovo će nam trebati. Ajde, iskopaj se. Znači, sad imamo ono osnovno. Gle, ja ti kupim. Moram da se vratim nazad, jer ću se izgubit. Tu još željeza. Ok.
Ovdje ima dosta željeza što mi je jako čudno. Obično sam navikao da je željezo puno dublje dole. Ali nije da se žalim. Ima jako puno. Dobro. Idem sada gore. Evo ga. Dobro, onda sam ovo peći. 23 komada za manje od 2 minute, to je jako dobro. Idemo još nešto vidjeti. Mislim da tu još nešto ima. Evo ga, željeza. Samo da to sad iskopam. Možda ste primijetili, ali nema zvuka. Ali to ću ja već da sredim. Malo mi nešto do slušalica, pa tako. Evo sam da iskopam. Ajde. Iskopaj se. Tako. Evo ga. Idemo šta ću napraviti. Ovo mi treba škare. I napravit ću, mislim da mač nam treba. I stavit ću još ovoga. Neka se peče. Ti ostani ovdje, idem ja po onu ovcu. Gdje je ovca? Nije mogla daleko. Valjda nije dole pala negdje. Mora biti tu. Ajde, di si ovco? Drvo. Zombi. Evo je. Ima i dosta. Evo ga, škare. Zombi. Evo ga, imam za jedan krevet. Još ako ako dobijem 3 mune, ali nisam. Trebam još 2 mune za krevet. 2 kreveta nam trebaju. Ali ja tu ne vidim više ovaca da šišam. Ne znam. Možda su ovdje negdje. A sumnjam. U ovoj epizodi sam mislio da napravim kuću i da preživim prvu noć. Koliko ja vidim, spušta se. Evo me. Ajde, jel možeš preskočiti? Ma daj. Evo ga, morat ćemo neku kuću brzo da napravimo. Ok. Brzo. Onda isključi. Mislim da će nam ovo biti dovoljno. Idemo. Znači, pauk. Iza. Daj. Evo ga. Koliko ima života još? Gle. Dobro, a imaš još pola, nije ti jako. Daj. Ili imaš ugljena? Ugljen, da. Da. Je li ovo opet? Da. Ajde, gamad jedna, ajde. Evo ga. A ne, gori. Znači, krov nam treba. Malo se pomakni. Zoli. Valjda će biti dovoljno. Koliko tu imaš? Jedan. Jedan mi baš ne služi dobro, ali dobro, stavit ću ovoga. Vrata.
Samo malo da napravim. Svjetla. Nemam za onu tablu za kraftovanje. Samo malo idem vidjeti tamo di je ona tabla. Crafting table. Samo malo. A da isključi zombi. Da nađem di je špilja. Evo ovce. Napravit ću krevet onda. I onda bi to bilo to za ovu epizodu. Da, to je. Znači, ovdje sam ostavio puno željeza. Dobro. Znači, kamena imam. Mislim da je tu bio creeper. Ali ne znam. Kako ću sada? Dva zombija me naganjaju. Ajde. Ajde u kuću. Ajde. Tako. Pazi na ulaz. Dobro. Baklje. Dobro je sad. Znači, fali nam drva. Ne znam kako je to moglo biti, ali eto, fali nam. Da iskope ovo kao za prozore. Jel onda neće moći zombi ući, ali treba nam drveta. Nisam dobio drvo. Mislim da ću s vanjske strane. Imaš drve? Da. Imaš? Tako ćemo. Creeper! Makni se. Bio je na straži na vratima. A? Da. A krava će ući. Neka makni je van. Ubije. Stavo. Gledaj na prozoru. Creeper je tu. Zombi. Da uzmem mač. Ući će mi. Pa brže, Ajde, umri. Dobro je, dobili smo baruta. Barut imamo. Sada ću da napravim krevete. I mislim da bi onda to bilo to za ovu epizodu. Oprosti. Ajde ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!